Pre 10 godina Srbija je u političkom atentatu izgubila predsednika vlade koji je pokušao da je promeni. Zna se ko je pucao. Međutim, činjenica da do danas nije otkrivena politička pozadina tog ubistva kao da potvrđuje tezu o utopijskoj i tragičnoj sudbini reformatora u Srbiji. Da li je Zoran Đinđić bio u pravu kada je rekao da njegovim ubistvom ne može biti ubijena ideja o modernoj i razvijenoj zemlji? Iz intervjua za Radio Novi Sad, novembra 2000. Zašto ovo radim? Ja upravo imam jednu devojčicu koja ima 10 godina i jednog dečka koji ima 7 godina i zbog njih sve ovo i radimo. Prvi moj cilj je da oni ostanu u ovoj zemlji i da govore svoj maternji jezik, znači da ne moraju da uče neki drugi jezik. Drugo je da svoje ambicije mogu da ostvare ovde, da nađu, da završe zanat ili školu kakvu hoće i da u toj svojoj oblasti rade i da pristojno žive i da svoju porodicu obrazuju ovde. To je ono što ja kao roditelj im želim. Sve drugo je na njima, na nama je da stvorimo zemlju u kojoj imaju šansu, na njima je da tu šansu iskoriste. O mladosti je reč. Studenti Novosadskog univerziteta 10 godina kasnije. Po kojim političkim idejama pamtite Zorana Đinđića? Zorana Đinđića pamtim po otvorenosti naše zemlje. On je propagirao otvorenost naše zemlje ka svetu. Po tome što je rekao da nikada za svog saradnika ne bi uzeo osobu koja ne može da preskoči 3 stepenika. I mislim da su bili budućnost Srbije. Ideje koje bi unapredile i budućnost omladine i nas i studenata i doprinele tome da imamo danas posao, možda, a ne da bežimo iz zemlje i da uzimamo mađarsko državljanstvo. Otimanje o njegovu političku baštinu ukazuje na to da je bio značajna istorijska pojava, a da su njegove težnje bile nasušna potreba ovog društva. Đinđićev naslednik na mestu predsednika vlade i partijski kolega Zoran Živković. Jedini pokušaj da se nastavi u tom smeru je trajao još godinu dana nakon njegovog ubistva, dok je još uvijek postojala njegova vlada koju sam ja vodio. Nakon toga je došlo do puno, da kažem, kontrarevolucionarnih pokreta, odnosno ponašanja koji su doveli do toga da je Srbija sad dalje od Evropske unije, dalje od ostvarivanja petooktobarskih ciljeva nego što je bila 2003. godine, i to je poražavajuće. Ima li nade za Đinđićevu Srbiju? Istoričarka i političarka Latinka Perović pronalazi je u tragovima. Bio je sigurno na putu da zajedno sa građanima pomeri Srbiju napred. To se tako plaćalo u Srbiji uvek. Tako da je pitanje šta smo mi iz ovoga naučili, da li uopšte možemo nešto da naučimo, da li možemo da prepoznamo reciklažu toga protiv čega je bio i on i 5. oktobar i toliki ljudi. Tako da ja zaista smatram da je on čovek koji je stvarao jednu modernu političku kulturu u Srbiji i to je u tragovima, ali nadam se u tragovima koji neće sasvim iščeznuti ako Srbija uopšte ima neku budućnost. Hajde da vidimo gde su to prepreke u nama koje ako savladamo možemo brže da idemo na tom putu koji je po mom mišljenju ispravan. Da li imamo prava da kočimo neke pokušaje reformi? Da li imamo pravo da se delimo, da se cepamo, da se klevećemo, da jedni drugima podmećemo? A ako sada Srbija stane, mako koliko sporo da neko procenjuje da ide, da bi se ponovo pokrenula, proći će 10 godina. Ideje izvornog otpora podudarale su se sa vrednostima Zorana Đinđića. Koliko su ideje o progresu prisutne? Nekada otporašica, danas asistentkinja na Filozofskom fakultetu Jelena Kleut. Ja mislim da su one prisutne na jedan vrlo veštački način, da se zapravo mnogobrojne stvari koje mi menjamo i prilagođavamo, zapravo prilagođavamo zbog te neke tamo daleke Evropske unije, a ne zato što se smatra da je to nešto što će zapravo pomoći nama kao građanima da živimo bolje, da živimo ugodnije. Dobro, optimistički bismo mogli da odgovorimo da nam treba jedan reformator poput Zorana Đinđića, ili zapravo ne jedan. Zapravo niz ljudi koji će nastojati da uključe građane, da se potrude i da ih informišu, makoliko građani možda i ne žele da budu informisani. Postoje i oni koji ne misle da je Đinđić imao jasnu i koherentnu politiku.
Filozof i novinar Đorđe Vukadinović veruje da je Đinđić ideologiju pretpostavio pragmatizmu. To izgleda mana koja se ne prašta kada ste na Balkanu ili u Srbiji lider. On je želeo da vlada Srbijom, dakle, i da je vodi nekim putem koji on smatrao da je dobar. To je put ka zapadu, ka modernizaciji i po cenu bolnih rešenja i rezova. To je ono zbog čega se sada pozivaju na njega i ovih njegovih političkih protivnici koji manje više sada idu izgleda istim tim putem, Dačić, Vučić i ostali. Mi moramo zajednički uspostavimo vladavinu institucija u ovoj zemlji, kredibilnost autoritetnih institucija i da shvatimo da ako neko prođe kroz crveno svetlo, mada to se nas ne tiče, da on gazi zakon zemlje u kojoj mi živimo. Ako neko daje ili prima korupciju, da on krši zakone u našoj zemlji i da on stvara bezakonje u našoj zemlji. I da svako kršenje zakona zapravo slabi svakoga od nas pojedinačno. I da se protiv toga borimo. A ne da kažemo, mene ne interesuje tamo u nekom komšinskom dvorištu se to dešava. To se dešava u našoj državi. Za vreme prekratkog boravka na mestu predsjednika vlade, Đinđić je pokušao da začne sistem. Seme institucija, smatra novinar Mihal Ramač, do danas se nije primilo. Nažalost, on je došao na vlast i to na veliku vlast u ono vreme u izuzetno teškim okolnostima. On nije imao ekipu koja bi ga podržala, nije postojao državni aparat koji je neophodan za funkcioni za bilo kakav progres u društvu. Nažalost, taj aparat ne postoji ni danas i sve garniture posle njega i svi pojedinci posle njega nisu ni pokušavali da stvore ono što on jeste pokušavao. Jer bez ozbiljnih institucija nijedna država ne može, nijedno društvo, nijedna zajednica, nijedna porodica na kraju krajeva bez jasnog sistema ne može da napreduje. Te institucije, otkad nema Đinđića, sve, čini mi se gotovo sve da je stalo gotovo na istom mestu gde je bilo tada. Da bi pravio sistem, Đinđić je umeo da zaobilazi institucije, kaže Đorđe Vukadinović, ali priznaje da ni danas situacija nije mnogo bolja. Nije mnogo brinuo o institucijama, duše institucije su bile dosta i tada bile i ostale dosta zakrčene, dosta zarđale, dosta zapušene. Šta je danas sa institucijama? Isto ako ne i gore. Ja ne znam da li postoji jedna generacija u srpskoj istoriji, možda ona Karađorđeva koja se borila za samostalnost, koja ima tako veliki cilj kao što imamo mi, a to je da Srbiju definitivno dovedemo među razvijene evropske narode. To je tako veliki cilj da se svaka žrtva je mala u odnosu na taj veliki cilj. Šta je ostalo? Zoran Živković. Samo to sećanje da može da bude bolje, da Srbija ima snage da nešto uradi bolje, da pokrene neke procese koje će dovesti u red ozbiljnih, modernih evropskih država. Ništa više od toga. Naravno, to da nam je jasan cilj i put i samo treba imati dovoljno želje i ideje i hrabrosti, nešto malo hrabrosti da se nastavi tim putem. Mladost ove zemlje najviše je izgubila. Jelena Kleut. Ono što mislim da jeste izgubljeno i što je možda i bilo prirodno, ali možda i nije, možda se moglo na neki način kanalisati, a to je energija i entuzijazam ljudi i spremnost ljudi da ulože svoje vreme, svoje slobodno vreme i svoju energiju u rad na nečemu što će se tek negde možda malo kasnije isplatiti u izgradnju institucija, ne ličnih bogatstava, i mislim da je to možda ono što je trebalo da ostane kao tekovina. Bez obzira na sve prisutno političko tumaranje i improvizaciju, Mihal Ramač veruje da je ipak nešto ostalo od Đinđićeve ideje. Ostala je ta potreba modernizacije. To se osjeća u javnosti, među mladim ljudima, među ljudima čak i starijih generacija. Osjeća se ta potreba da se Srbija evropeizuje zarad sebe, naravno, ne zarad neke Evropske unije, ne zarad nekih koji diktiraju nešto, nego zbog vlastitih potreba, zbog potreba da se u Srbiji može normalno ići u školu, normalno ići u bolnicu, lečiti se, da funkcioniše sve ono što ne funkcioniše, a što je upravo njegovo vreme je počelo da postavlja neke stvari na svoje mesto. Nažalost, sve je to bilo jako kratko, a sada i dalje u svim oblastima društvenog i političkog života prevladava improvizacija. Da li je živa politička ideja Zorana Đinđića? Latinka Perović.
On je živ jer, znate šta, to što on formuliše takođe, ja to govorim, on je instinkt u srpskoj istoriji, takođe postoji. To je u jednom odnosu snaga, nepovoljnom za promene, za otvaranje društva, za njegov razvoj, za njegovu kompatibilnost sa svetom, ali to je nešto što je ovde još uvek živo, iako svi govorimo, razume se, o apatiji, ali bilo je naivno očekivati nekakve brze promene. On to nije očekivao. To je naš problem, da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ajde da kažemo, dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. I vi ste mlad čovek, ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Srbija 10 godina nakon Đinđića. Za specijalnu emisiju Radio Novog Sada govorili Zoran Živković, Latinka Perović, Jelena Kleut, Đorđe Vukadinović i Mihal Ramač. Autor Slobodan Šorak. Ti možeš da spavaš ceo dan i noć. Ti možeš da sanjaš da ćeš obojiti noć. Sunce plovi po nebu dok crta svoj krug. Ljudi žive pod zemljom, vlada očaj i mur. Bože, oprosti nam, pruži ruku i pomiluj nas. Ovo je moja molitva, ne zaboravi nas. Ne zaboravi nas. Tu je bio grad, sad je pust. Tu su živeli ljudi, bezbroj sudbina. Bože, oprosti nam, pruži ruku i pomiluj nas. Ovo je moja molitva, zaboravi nas, ne zaboravi nas.